ekipa. Ekipa je nešto brojnija, jer ih ovog puta čeka malo više posla nego inače. Vedrog duha i punog srca spremno dočekuju i ovaj izazov. Urušavat ćemo, krenemo odmah sa izbacivanjem nameštaja. Moramo. Ajde, dvojica vamo. Cela ekipa odmah izbacuje stvari koje će smetati u daljem radu. Viš ti koliko je hladno ovde, čoveče. Hladno nema, goje blok. Složno, uz dogovor, temeljno pripremaju novu radnu akciju. E, moj, ne boj se, viš ti, čekaj. Ma možem sam, jaki. Ajde. Dajte plan da vidimo. Uroš je već nervozan. Izvuči. E, dobro. S obzirom da imamo kuću opet, hoćemo li da pravimo nešto ispred? Da, sredit ćemo taj prilazni deo, taj trem, stavit ćemo veštačku travu i jednu baštansku garnituru. I cela kuća, pošto je zatečena u jednoj sivoj fazi, tako da nema ni fasadu, ništa, sve ćemo to da uradimo. Trem i fasada kuće biće potpuno renovirani. Ispred kuće postavljamo drvenu ogradu i baštensku garnituru, na kojoj će Sava uživati tokom lepih dana. Ajde da krenemo od ove dnevne sobe. Tu ćemo napraviti jedan veliki onako prostor. Ovde će biti više taj kao deo za sedenje, dok ovaj drugi deo ćemo malo koncipiramo kao neka trpezarija, kuhinja. Sa kuhinjom. Pa da. Od hladne dnevne sobe nastaće uredni topli kutak. U dnevnoj sobi nećemo menjati raspored, ali ćemo menjati izgled. Stavlja se nov nameštaj kao i novi kuhinski elementi. Osim nove trpezarije, donosimo i nov šporet smederevac koji će grejati kompletan prostor. Kupatilo? Kupatilo ostaje raspored isti kao što je bio, samo stavljamo keramiku, onako vidjet ćeš baš lepo onako za žensko. Dobro, ali pre keramike moramo da razvučemo kompletne nove instalacije jer je kompletno golo. Znači nema ništa. Da, sve je prazno. Hladno kupatilo predstavlja najveći problem u kući. Kompletno nove instalacije biće stavljene zajedno sa novim pločicama i sanitarijama. Tu je i novi bojler, kao i nova tuš kabina, koja će Savi promeniti život iz korena. U ovoj sobi, znači ovoj prvoj do kupatila? Da, to je neka bila Savina spavaća soba i to smo zamenili smo ove dve prostorije, da jedna je njena radna soba sada, a nekadašnja soba njenog oca je sad njena spavaća soba. Prostorija u koju Sava retko ulazi postaće nov, lepo dekorisan radni prostor. Bivša očeva soba biće pretvorena u novu spavaću sobu, prilagođenu Savi. Dobro, pošto svi znamo da imamo previše posla, da krenemo mi. Mogli bi. Ajde. Evo ti, spakuj. Plan je napravljen. Svi znaju svoja zaduženja i momentalno se kreće na posao. Ako negde i zapne, tu su komšije da pomognu. Imali smo jako veliki problem sa prilazom kući, s obzirom da je kiša bila prethodnih dana. Napravilo se jako veliko blato, tako da smo zajedničkim snagama gurali i kombi i kamion i sve od materijala što je stizalo da bi mogla se dođe do kuće. Cerezit je isporučio svoj asortiman kako bi Uroš i momci uvek u sebe imali najkvalitetniji materijal za rad. I komšije su tu i možemo da rešimo prvi zadatak. Rušenje stare kuće. Ćemo da otkačimo to. Evo sad ćemo. Kako bi sve prošlo bezbedno i uredno, tu je i Tamarino budno oko koje sve prati. Ja bi preko biju greda, da bude malo kao sigurnije. Vlada velika napetost i svi daju svoje predloge kako da se reši ova situacija. Plan nam je da srušimo kuću, kao što vidite, ali nije to nimalo jednostavno. Mislim, može svašta da se desi, može... Ne daj Bože, sajla da pukne, može kuća da se izvrne na drugu stranu. Nadam se da će da bude sve u redu. Pomerite se! Ali kada komšija upregne svog limenog ljubimca, svi problemi nestaju kao traktorom odnešeni. Pa mogla sam ja da vozim traktor! Ćao! Šta ste me naplašili da je opasno? Šta je srušeno, mora biti i počišćeno. Što pre to uradimo, pre prelazimo na radove na kući. Odlično smo počeli i bilo mi je važno da danas rušimo staru kuću, a uz pomoć komšija, Uroš i momci će do sutra da raskrče dvorište. Vidimo se. Drugi je dan radne akcije i od ranog jutra sve ekipe nezaustavljivo grabe na svim pozicijama. Dok Uroševa ekipa radi na zidovima i fasadama,
Minoti je već u dvorištu sa svojim sanitarijama i keramikom. Pločice su dostavljene, smeštene na sigurno, jer će njihovo postavljanje malo sačekati, dok ekipa ne reši glavne stvari koje zadaju probleme. U ovoj kući najveći problem su nam zidovi, zato cela ekipa radne akcije najpre rešava ovaj problem da bi mogli da nastavimo dalje. Dok su radovi u kući u punom jeku, Marko posećuje prodajno mesto naših prijatelja, firme Roloplast Mošić. Veliki izbor vrata i prozora, najrazličitijih dimenzija i oblika, našem arhitekti predstavljaju slatke muke, sa kojima će on sigurno znati da se izbori i za Savu izabere najbolje što Roloplast ima. Dok Marko bira, radovi na kući nestaju. Tamara pravi novi prilaz kući. Za to vreme Uroš i momci gletuju zidove i čiste dvorište. E, Uroš, je tamo super što si došao. Kako to, stajem samo da to vrši? Ja moram da idem sada u formu ideale, da poručim nameštaj, pa ću da se vratim. Dogovor. Znaš, pa ću onda unutra da vam pomoću nešto što... Ajde, pa tamo da nam pomoneš kad se vraćiš. To treba, važi, važi. Važi, vidimo se. Tamara se sastaje sa Kaćom i njih dve zajedno posećuju prodajni salon Forme Ideale, prijatelja radne akcije. Devojke koriste svo vreme koje im je na raspolaganju, kako bi se što bolje uverile u kvalitet i funkcionalnost nameštaja koji će doneti u kuću. Izgleda da baš uživaju u tome, zaviruju, pipaju, gledaju, jer za Savu ide samo najbolje. Dobar je! Međutim, vremena za uživanje nema puno i Tamara je već u kući sa novim zaduženjima. A stižu i prijatelji iz Roloplasta. E, čao Tamara, je si stigla? Jesam, da evo upravo. Oću, oćemo ovo, idim. Poručila sam nameštaj, mnogo je lepo. A mnogo su lepe i pločice, sviđaju. Mnogo su lepe. Kako ti stavljaš obično ovaj lepak, jel na četiri strane? Sad ću ti pokušam da znaš. Znači, kad uzmeš ovako, uzmeš, stisneš. Znaš, i da bude puna. Osim kad staviš, ne moraš toliko. Znači da probaš. Ajde. Dok Tamara uči nove stvari, ekipa iz Roloplasta unosi u kuću ogradu i prozore koje je Marko izabrao. A naša ekipa priprema podove za lepljenje pločica. U pravo vreme stigli su i momci iz Roloplasta da zamene prozore koji su bili kritični u budućoj radnoj sobi i u kupatilu. Tako da čim završe mi možemo da nastavimo sa lepljenjem gipsa i keramiku. Čini se da je, kako dan odmiče, sve više posla pred ovim momcima. Ipak, stvari se rešavaju postepeno i temeljno do samog kraja, kako radna akcija jedino i ume. Iako za sada sve teče po planu, tek smo na pola puta od onoga što hoćemo da postignemo u ovoj kući. Mislim da je najbolje da ostavim majstore da rade. Vidimo se sutra. Još jedan radni dan je za nama. Tamara je zadovoljna, jer su svi dali sve od sebe. Već je treći dan otkako radna akcija renovira ovu malu seosku kuću. Nema stajanja dok se ne ispune svi zadaci, pa naši radnici nezadrživo napreduju. Montira se skela, uklanja se šut i dekoriše se okrečeni zid. Dok se na jednoj strani farba, na drugoj se dekorišu već okrečeni zidovi. Vremena je sve manje i posla još uvek ima. Za to vreme Tamara priprema jedno iznenađenje. Sad ću da te odvedem negde, na jedno tajno mesto. Dečija igraonica? Šta bi u tome moglo biti tajno? Sava, hoću da te upoznam sa jednom gospođom. I ona ima nešto da ti kaže.
Dobar dan. Ja sam Miljana. Evo samo, pošto sam ja otprilike upoznata sa tvojim detinjstvom, koliko nije bilo, nažalost, srećno i veselo, ja želim da ti kažem da bi mi voleli da ti usrećiš ovde našu dečicu, jer imamo i vrtić i igraonicu, i tako što ćemo te zaposliti i dati ti radno mesto ovde. Da, imaš posao. Dobila si posao. Hvala vam. Kada sam čula da ću raditi u vrtiću, bila sam presrećna jer mi se ispunio životni san da radim sa decom i presrećna sam što sam dobila ovaj posao. Dobro došlo u naš tim. Hvala vam puno. Stvarno, hvala vam puno. To je od nas onako, eto, skromno. Da, radna akcija je učinila još jedno dobro delo. Sava je dobila posao. Ja ću zaplakati. Ajde, što mi pokažeš kako se slažem? Presrećna je, a mi smo sigurni da će uživati na svom novom radnom mestu okružena klincima. Princeza. Jel ti se sviđa? Evo i tata. Evo i tata. Ubeđeni smo da će Sava u društvu dece biti srećna i da je ovo pravo mesto za nju. Za to vreme Galerija Podova je spremila svoj asortiman i njeno vozilo je već u dvorištu. Ovaj put to je višeslojni Target parket. Siguran, stabilan i dugotrajan. Ugrađuje se za samo jedan dan, bez buke, isparenja i prašine. Jedan deo fasada je završen. Nadam se do kraja dana da ćemo završiti i drugi. Lepi se keramika u kupatilu, u kuhinji. Rade se sitni detalji, farba se drvenarija, tako da sve u svemu nadam se da će biti jedan dobar dan. Sava će uživati u lepoti i kvalitetu Target parketa dugi niz godina, ali smo sigurni i da će uživati i u novom iznenađenju koje joj Tamara sprema. Eh, draga moja Sava, ja sam mislila da mi odemo danas u jedan pravi ženski provod, a za taj provod nam treba i žensko društvo. E, se slažeš? Slažem. Bravo. Bravo. Elja. Pa kako da propustimo žarku? Ja si iznenađena. Ja sam. Ajmo, ajmo da uživamo sada zajedno. Ćao. Bravo. Dobrodošla, devojke Save, tako? Ja sam Ana, drago mi je. Imaš danas lep zadatak, slobodno gledaj, biraj, sve što izabereš je tvoje, ja sam tu da ti pomognem. Hvala. Hoćemo pogledamo, ženski deo. Farmerke, pantalonice, suknjice, šta te zanima? A lepši poklon od šopinga za jednu ženu još uvek nije izmišljen. Možemo samo da zamislimo koliko je Sava sada srećna. Ne znam da li me više obradovalo to što me Tamara povela u šoping ili što su nam se pridružile moje dve drugarice i pomogle mi da odaberem sve što mi se dopadne. Znamo da bi devojke ovde mogle ostati satima, ali čeka nas još puno posla, pa je vreme za privremeni rastanak. Sava je mislila da je ovo sve od iznenađenja, ali ja imam još jedno kece u rukavu. Za momke u kući ne postoje iznenađenja. Svi znaju sve, naporno rade kako bi se sve stiglo na vreme i parket je skoro postavljen po celoj kući. Ništa ne može zameniti niti nadmašiti lepotu drveta tokom uređenja doma. A šta rade devojke? Jel si se umorila? Malo, ali nije strašno. Dobro, ja sam htela malo da predahnemo, ali i da imam prostor još nešto da ti poklonim ovako na miru. Dobro. U pitanju je vikend u Budimpešti za dve osobe. Možeš da povedeš koga god želiš, možeš da ideš kada god želiš. Izvoli. Joj, hvala. Nema na čemu. Ili si bila nekad u Budimpešti? Nisam. Ovo će mi biti prvi put, ja da čekam. Budimpešta je mnogo lepa, vidjet ćeš, stvarno ćeš da uživaš. S kim god da ideš, i tako, misli na nas. Pošalji nam neku razglednicu. Hvala, baš ste me lepo iznenadila. Eto, ili ti lep danas dan bio? A, predivan, znači predivan, stvarno. Eto, ja ti želim da ovaj dan pamtiš. Pamtiš ga dugo, dugo, dugo. Dobro. Hvala puno. Nema na čemu. Ovaj dan ću pamtiti još dugo, dugo, jer mi se desilo toliko iznenađenja. Dobila sam posao, zatim sam išla sa Tamarom u šoping i na kraju sam dobila jedno predivno putovanje.
dok Uroš i momci završavaju fasadu kuće, polako već pada mrak i rad